Drumska, duvanska, farmaceutska, rađale su se mafije i organizovane grupe, punile su se ćelije na takozvanoj specijali. Novinski naslovi, visoke cifre, narod se naslađivao uspehu tadašnje policije jer konačno su ulovili velike ribe. Da nije baš tako, postaće jasno ubrzo. Odgovorno tvrdim da čovek koji je jednom bio duže u pritvoru ili u zatvoru, da on zauvek ostane tu. Rekli su mi, ovde se lako ulazi, ali se teško izlazi. Imala sam utisak da bilo šta što bih rekla bi moglo da se iskoristi protiv mene i odlučila sam da se branim ćutanjem. Kada bih znala šta da uradim da se spasim te boli, da noću ne sanjam te stvari, taj bol, znači to jednostavno ne može nikada da se izbriše.